Okej, okay, valjda se čujemo. Zašto to kažem da se valjda čujemo? Čekajte da uključim timer. Zato što sam na sugestiju Energetske elektronike 2 napravio konstrukciju po kojoj kamera koja oštro snima svuda, snima sliku, ali kamera koja neoštro, ne snima oštro svuda, nije da neoštro snima svuda, nego ne snima svuda oštro, snima ton, zato što ona bolje za ton i to se vidi i po mikrofonu i po svemu. Tako da sam napravio kombinaciju, pa da li će kombinacija da valja, vi ćete mi dati feedback ako treba, nešto da menjam. Evo nas flyback konvertori, radili smo prošli put small ripple aproksimaciju. Možda sam najavio, možda nisam najavio, ali ono što sam mislio to je da vam ne crtam vremenske dijagrame za small ripple aproksimaciju. Međutim, ja ću da vam ih ipak nacrtam, a razlog za to su benefits, dakle ovo je bolji flomaster, koje vam donosi flyback konvertor i to posebno zbog novog stepena slobode, a to je turns ratio, prenosni odnos vašeg transformatora. I zato ću da vam izmislim nekakav primer, na primer da dižete od 10 V na 1000 V napor. Dakle, to ćemo da uzmemo da napravimo jednu probu, ovo sam napisao sebi da ne bih zaboravio da vam ispričam. Dakle, ja sam već lošim flomasterom, kao što vidite, nacrtao staru šemu, a ta šema je flyback konvertor i sad treba da nacrtamo dijagram. Šta će da budu dijagram? Dakle, i dalje sam u small ripple aproksimaciji, nema nikakvog ripla, degenerisani su i kalemovi i kondenzatori u kolu. Dakle, prvo, evo ga stanje prekidača S, mislim da će mi ovo biti dosta, dosta prostora, ovde će biti stanje diode D, ok, onda, najvažniji napon u kolu je napon na kalem. U ovom slučaju je to magnetizacijona induktivnost koja ima tu lepu osobinu da je još uvek nema u kolu. Dakle, magnetizacijona induktivnost nije nacrtana, ja ću ucrtati posle i dati još neka objašnjenja i obrazloženja, a ovde ću da predvidim prostor za crtanje napona magnetizacijona induktivnosti. Druga stvar koja će mi interesovati, gde nemam bog zna šta da crtam, je struja magnetizacijona induktivnosti ILM, i pošto sam pretpostavio da je u pitanju small ripple approximation, dakle da koristim small ripple approximation u analizi, ja ću odmah da nacrtam kako izgleda ILR. Uočite da sam ja odmah nacrtao struju, komponente koje se još uvek ne vidi na šemi, a pritom nisam ništa rekao njoj, reći ću sada, to je ILM. Naravno, ovo što sam napisao ne znači ništa. Ja još uvek ne znam koliko je to ILM, dakle, to je jednosmerna komponenta koju će imati struja magnetizacijone induktivnosti. Po small ripple aproksimaciji izbacio sam svaku neizmeničnu komponentu i time je rešena cela stvar. Dakle, VLM i LM. Onda ide kvartet onih uobičajenih veličina koje su nam važne, a to je struja prekidača IS, čekajte, mnogo je ovde prostora, pa ću malo to da smanjim, dakle, IS neka bude malo manje, to će biti sasvim dovoljno za IS, evo ga. Onda interesovaće nas struja diode, ID. Onda interesovaće nas napon na prekidaču, VS, i on će biti dosta važan u ovoj priči. Interesovaće nas napon na diodi, VD. VD. Kada sam crtao ILM, red bi bio da nacrtam i napon na kondenzatoru, ali neću da ga crtam sada, nego ću da nacrtam sada struju kondenzatora, evo ovde, neka bude IC. I to IC može da bude, odnosno mora da bude i pozitivno i negativno, a ovde ću da nacrtam napon na kondenzatoru u prostoru koji mi je ostao, dakle napon na kondenzatoru. Taj napon na kondenzatoru će biti nekakav pozitivan napon, zato što dioda gura struju na ovu stranu. Prema tome, ako hoćete snagu da predate na izlaz, a ovde je srednja vrednost struje pozitivna, jer trenutna vrednost može da bude ili nula ili neka pozitivna vrednost, negativna ne može nikako, pa kad se usrednji bit će nešto pozitivno, izlazni napon je pozitivan, a taj VC će biti jednak VOUT. Ovde je vreme T, vrlo zanimljivo, T, i sad evo nas ovde neka bude TS, dakle, ovo je perioda prekidanja, ups, nisam baš lepo izvukao liniju, TS, i neka ovde bude, ja stalno crtam DTS da je manje od 0,5 iz razloga current mode kontrola kojima sam vam pričao, neka ovde bude DTS. Ok,
I ovo je template za crtanje i sa desne strane je ostalo nešto prostora gde ću moći da napišem po nešto. S, stanje prekidača. Dakle, njega sam ja propisao i evo ga. Tokom DTS je uključen, izvan tog intervala vremena je isključen. Ok, e sad, da vidimo šta se događa sa diodom. Nisam je označio, evo ovde DS sam označio, to je vreme. Polako. Imam i VLM, imam i LM. Ovo je transformator. Kakav je taj transformator? To je transformator kao komponent. Dakle, to je transformator koji izgleda, na primjer, ovako. Dakle, nekakav takav transformator. I sad, pitanje je, šta je to, gde je to magnetizacijona induktivnost? Ja sam magnetizacijona induktivnost izvukao na primjeru, jer mi je tako lakše. Ja ću podrazumevati da mi se ovde nalazi LM. Imajte u vidu da je to fiktivni element, ne postoji žica, ne postoji ovaj čvor nemate u kolu, ne možete da se zakačite nikakvom strujnom sondom da merite struju i LM. Dakle, to je samo predstava fluksa u jezgru. Dakle, ovde će biti struja i LM, a napon magnetizacijone induktivnosti će biti u skladu sa usaglašenim referentnim smerovima u odnosu na LM. Dakle, to smo prošli. E sad imamo i gde se nalazi LM, jer da vidimo šta se događa. Kada je prekidač uključen, kada je VS uključen, šta se događa? Događa se to da vam napon VIN dođe na magnetizacijonu induktivnost, dakle ovde je plus minus, čekajte, ovde ću da slobodim malo prostora, tako što ću oznaku LM da prebacim na levo, LM. Dakle, ovde će da vam dođe VIN. To ćemo posle da menjamo. Ako tu dođe VIN, onda po naponskoj jednačini idealnog transformatora. Dakle, sada koristim naponsku jednačinu idealnog transformatora, plus na tačku, minus na netačku. Koliko će ovde doći? Vin kroz 1 puta n, znači n, vin. Ovo opet nije lepo napisano. Dakle, to je n puta vin. Ok? I šta sad imamo? Sad imamo minus od tog n vina na katodi, na anodi, a na katodi imamo od tog NVIN, ako je ovde nula, na njega se još nadoveže VOUT. Prema tome, dioda D neće da vodi ovde. Izvesno neće da vodi. Koliko je VLM? Evo vidite, VIN. ILM me ne interesuje, njega sam nacrtao, dakle to je gotov diagram by default. Jer kad sam rekao small ripple approximation, znam da je ILM konstanta, jedino još uvek nisam odredio kolika je ta konstanta. Mada sam ja to odredio na prethodnom času. Isto tako sam VC, napon na kondenzatoru, odredio. Makar sam odredio njegov talasni oblik po pretpostavljenoj aproksimaciji, to je konstanta. Ali još uvek ne znam kolika je ta konstanta, kažem i to je određeno na prethodnom času. Šta se događa sa strujom prekidača? Hajde vidimo gde je stroj prekidača. Evo je ovde. Ona se sastoji iz dve komponente. Ide, neće da teče. Ako je struja sekundara transformatora nula, struja primara je takođe nula. Dakle, amper navojak balans. Prema tome, otvorite ovde sekundar, otvoren vam je primar idealnog transformatora. Prema tome, struja prekidača je ništa drugo nego ILM. Dakle, ovo ILM koje sam pretpostavio, uzmem i nacrtam ovde. Posle toga je isključen prekidač, pa pošto je isključen prekidač, njegova struja je nula. Dakle, evo i to je gotovo. Evo da se spustimo. I ovde je naravno nula. I struju prekidača smo završili. Struja diode koja ne vodi je jednaka nula. Napon na prekidaču koji vodi je jednaka nula. I sad da vidimo koliki je napon na diodi. Napon na diodi, pa da vidimo kako ga definišemo. Uvek obrnut. Ovako je VD, obrnuto u odnosu na smer struje. Dakle, dioda je izuzetak. Uvek se napon, nije uvek, ali najčešće se referiše kao inverzni napon. Inverzni napon na diodi VD je, na katodi je VOUT, na anodi je NVIN, dakle, to će biti, NVIN, to sa znakom minus, dakle, to će biti napon na diodi, evo ga ovde, VOUT. Pa na taj VOUT se nadoveže još NVIN, dakle, plus N, V, I. Dakle, pogledajte, plus na minus, plus na minus, dakle, V out plus N, V, I vam dođe kao inverzni napon na diodu. Pokazao sam vam i koja je ta kontura preko koja sam to izračao. Dakle, to je gotovo. Šta se događa sa strujom kondenzatora? Kada dioda ne vodi, struja kondenzatora, evo da je označen, nisam je bio označio, I, C,
jednaka minus i out. Dakle, IC minus na minus i out. Mogu se malo već strude nacrtano, nema veze. Minus i out. Ok, to je to. I sad pogledajte, ja sam prvu kolonu završio svuda, ali sam završio u umetničkom izrazu, da još uvek nemam podatke, ne znam koliko je ILM, ne znam koliko je VOUT, znam koliko je NVIN, znam koliko je IOUT, dakle koliko je VOUT, ne znam. Ok? To je to. Šta je sledeće? Sledeće je da isključite prekidač. E, sad dolazi glavna stvar. Kada isključite prekidač, onda imamo struju koja mora negde da teče, a to je struja magnetizacione induktivnosti. No, to treba obratiti pažnju. Dakle, ovdje ću ovaj napad da obrišem. I struja magnetizacione induktivnosti treba da nastavi negde da teče. Ta struja inače u kolu ne postoji. Ne možete da je merite. Šta ona predstavlja? Ona predstavlja fluks u jezgru. Dakle, da biste održavali fluks u jezgru, mora negde da vam protiče struja. Gde će da bude ta struja? To je ova struja ovde. Nje, ona ne može da ide kroz prekidač, pa sam onda ja već nacrtao, znajući odgovor, da je njena jedina šansa da ulazi u netačku vašeg idealnog transformatora. Ako ona izlazi iz tačke i ulazi u netačku, ona mora, zbog amper navojak balansa, negde da u transformatoru ulazi u tačku. Dakle, ovde je struja IM, ILM, izlazi iz tačke, dakle mora negde neka druga struja da ulazi u tačku. Gde će to biti? Biće ovde. Prema tome, struja diode će morati da teče. I šta će morati da važi? Da je amper navojak balans jednak nulu. N puta ID. Pa onda šta imam? Dakle, to je sa plusom koji ulazi struja u tačku. Ovde izlazi struja iz tačke, dakle biće minus ILM i jednako nulu. Odakle vam je ID jednako 1 kroz N i LM. Dakle, ovo vam je karakteristika elementa idealnog transformatora, to vam je analogna elektronika iz prethodnog semestra. I sad, ovo je dosta zgodna stvar, međutim, to je matematička fikcija. Ovaj kalem, kažem, ne postoji, i da bi se održao fluks u jezgru, mora da provede diodu. Druga stvar koja je, a šta bi bilo ako dioda nije ugrađena? Tada bi se fluks u jezgru ispraznio kroz Dirakov impuls napona i negde bi nešto probilo. Negde bi probila neka izolacija, negde bi se ta energija ispraznila i to bi bio kraj na tom mestu gde je pukla izolacija. Da li bi to puklo kod tranzistora, da li bi pukla sama izolacija, pa bi se samo spalio transformator, neće tu ništa da se veliko desi, samo će izolacija da strada na jednom mestu. To je drugo pitanje, zavisi od konkretne realizacije i konkretne konfiguracije fizičkog sistema. Ok, dakle sad znamo koliko je ID. Gde je ID? ID, evo ga ovde. Ja ću to da nacrtam sada kao nekakvu E struju, dakle ne znam kolika je, i ona je 1 kroz N i LM. Dakle, ono što sam vam pričao ranije, ovo su još uvek crvene promenljive, dakle ovo je LM. Ja ne znam koliko je ovo, takođe ne znam koliko je, i ja tako skupljam te pretpostavljene vrednosti da bih na kraju raspleo sve, da bih odredio konkretne brojeve koji predstavljaju te veličine. Dakle, struje diode, evo ga, može da se završi dijagram, gotov dijagram, struje diode. Naravno, dioda će morati da vodi u toku celog ostatka te diode. Naravno, nema discontinuous conduction moda, jer sam pretpostavio small ripple aproksimaciju, a small ripple aproksimacija implicira continuous conduction mod. Dakle, to smo završili. Dakle, small ripple je na svim elementima koji su reaktivni, dakle, ne postoji nikakva mogućnost za postojanje bilo kakvog discontinuous conduction moda. Ok. Završili smo struju diode, završili smo struju prekidača. Napon na prekidaču. Napon na prekidaču. Pogledajte, dioda vodi. V out je došao ovde, plus minus V out. Taj V out sa minusom na tački, evo ga minus na tački, plus na netački, plus na netački, podelite sa N i pomnožite sa 1. V out kroz N. I koliki je napon na prekidaču? Napon na prekidaču, evo da ga nacrtam, plus minus Vs, mada to ste iz smera struje IS i usaglašenih referentnih smerova mogli da vidite. Vs će biti jednako, evo ga ovde, nekakav napon, i on je V out, ne, V in ću prvo da napišem, plus V out kroz N, vidjet ćete možda kasnije zašto.
Dakle, zato što mi prvo nalazim na rein i ono mi je standardna komponenta, a ovo je nešto što je posledica transformatora, a to je Vout kroz E. Evo nas. I to je to. Šta se događa sa diodom? Dioda je pretpostavljena kao da je idealna dioda, to baš i nije sasvim tačno. I ona ima neki forward voltage drop, ali ja ću upravo suprotno od tog forward voltage dropa da nacrtam da je to napon jednak nuli. I evo ga, i napon na diodi je završen. Dakle, napon na diodi je završen, napon na kapacitoru je završen. Ok, šta se događa? O da, nisam završio napon na kalemu, VLM. Koliko je VLM? Uzmete pa pročitate, minus V out kroz M. To je minus V out kroz M. Zato što je plus na netački primara idealnog transformatora. Iz ovog dijagrama, kad smo došli do ovog momenta, možemo odmah da odredimo koliki je izlazni napon. Kako ćemo to da odredimo? Iz volt second balance, dakle ova površina i ova površina su jednake. Kolika je ova površina? Dakle, ova površina plus ova površina ako radite algebarskim znakom, ajde da uradimo to. dTs puta Vin minus dTs Vout kroz N je jednako 0. Naravno, ovo ja nikad ne bih ovako napisao. Zašto? Zato što bih odmah skratio tsove. Šta me interesuje? Interesuje me Vout. Prebacam ga na desnu stranu i Vout je jednako N. D sa 1 minus D puta V. Što je nešto što smo dobili i ranije sa small ripple aproksimacijom bez crtanja vremenskih dijagrama. Dakle, to se slaže. VLM smo završili. Dakle, mi sad dosta dobro stojimo. Prekidač smo znali na početku. Diodu smo razrešili. ILM, IS, ID, V, S, V, D. I ostalo je još samo struja kondenzatora koja se ovako i onako crta na samom kraju. Dakle, kolika je struja kondenzatora kada vodi diode? Imate struju ID koja ulazi i struju Iout koja izlazi. Dakle, imate da vam je struja kondenzatora IC jednaka. U drugom segmentu, dakle ovo je segment dTs manje jednako T manje od Ts. Imam da je struja kondenzatora jednaka ID minus Iout. ID minus Iout. Ok? I sad, šta, kako to izgleda? Dakle, to je ID minus Iout. ID je 1 kroz N i LM, a i out je i out. I sad to moram da nacrtam otprilike ovako, možda malo da spustim. Prepišem vrednost 1 sa N i LM, 1 sa N i LM i od toga oduzmem i out. I zatvorim periodu. Ovo nije lepo baš nacrtam, ovo ne razumit ćete šta je. I prvo što vidite to je da je struja diskontinualna i vidjet ćete da struja ima značajnu efektivnu vrednost. Ta značajna efektivna vrednost zavisi od struje i out. I zbog toga ako stavite elektronički kondenzator koji ima značajnu ekvivalentnu serijsku otpornost, on može da prokuva, može da krene da se greje puno i onda kada krene da se greje počne da kuva, kad kuva počne raste pritisak i on eksplodira. Kakvih primjera ima? Dakle, to je to. Šta mogu da odredim iz ampere second balance? Dakle, ova površina plus ova površina, to je jednako nula. Prema tome, to je minus i out puta d, dakle neću sada da pišem ts jer znam da će da se skrati, pa onda ide plus 1 kroz n i lm, minus i out, puta d prim je jednako nula. E sad ovako, imam da je d prim kroz n i lm jednako minus i out puta d i minus i out puta d prim, to je i out. Dakle, minus i out puta d, minus i out puta d prim je minus i out, jer je d plus d prim jednako 1, i kad prebacite na drugu stranu, to je i out. Odakle vam je i lm jednako n sa 1 minus d puta i out. E sad tek konačno imam da su mi se rasplele, da su mi poplavile sve oznake, nema više crvenih oznaka, ovi dijagrami su konačno određeni. Dakle, kada sam odredio Vout, ja sam odredio i poslednji dijagram, dakle, sve sa naponima je time određeno, dakle, i ovaj dijagram je određen i tako dalje. A kada sam odredio koliko je ILM, odredio sam i preostale dijagrame. Znam, mogu da napišem broj.
kada radite zadatke na ispitu i na kolokvijumu, napišite brojeve, jer uvek kod svakog flyback konvertora na ovaj način izgledaju struje i naponi. Jedini problem je koliki su oni kvantitativni, ali to je još jedna tema kojom ćemo se baviti. I sad to je ILM, koliko je IS, piše, koliko je IS srednje, dakle, ajmo ga ovde da napišem, dakle, ovo se više ne odnosi, ovo je bilo samo za drugi segment, evo ga. Šta mi još interesovalo? Interesovalo me koliko je IIN, koje je jednako IIN malo srednje, što je jednako IS srednje, što je jednako, što je jednako. 1 sa TS, ajde to da napišem, 1 sa TS puta osnovica DTS puta visina, a kolika je visina ILM? ILM. Ovo skratim, dakle to je jednako D puta ILM, što je jednako, što je jednako. D puta, koliko je ILM, M sa 1 minus D, M sa 1 minus D puta I out. Odakle je I in, jednako, N D sa 1 minus D puta I out, odnosno, V in, to je prepisano odande, ne V in, nego V out, da prepišem sa desne table, V out, V out, je jednako nd sa 1 minus d puta v in. I ovo je ono što smo dobili na kraju prethodnog časa. Šta ovo znači? Ovo znači da vaša DC ekvivalentna šema za vaš flyback konvertor izgleda ovako. Plus je ovde. Ovo nije deo flyback konvertora, to je v in. Onda ovde ćemo da stavimo primar idealnog transformatora i taj primar idealnog transformatora će ovde da ima znak 1. A ovde će da bude sekundar idealnog transformatora za koji se vezuje I out na kome se meri V out i ovde će da bude tačka, dakle nisu više razroki tačke, nego su direktne tačke i šta je V out? To je ND sa 1 minus D, dakle N D sa 1 minus D. Dakle, ovo su dva kontrolisane izvora. Ovo je strujom kontrolisan strujni izvor, ovo je naponom kontrolisan naponski izvor i ta dva izvora se spakuju zajedno u jedan idealni transformator. Ovo idealni transformator po ćuku i Middlebrooku se označava ovako i to je samo oznaka da je u pitanju idealni transformator. Međutim, za razliku od buck konvertora, buck boost konvertora i boost konvertora, nema više brikne, nema veze koja povezuje primar i sekundar. Dakle, ovde zaista imate pravi idealni transformator koji nema galvansku provodnu vezu između primarne i sekundarne strane, što je bio cilj. Dakle, kolo koje je po teoriji kola nije dobro definisano i upravo ono što nas interesuje da nam primar i sekundar ne budu međusobno galvanski spojeni, te stoga ako vam drne neki grom na primaru, to ne bi trebalo uz dobru izolaciju da se vidi na sekundar. Međutim, ovde ima još nešto što sam ja zaboravio da vam kažem, što bih zaboravio da vam kažem da nisam zapisao ovde, a to su benefits. Dakle, koje prednosti vam nudi i to šta? Ako vam je jednako 1, ovo izgleda kao buck boost konvertor, ali buck boost konvertor koji nema inverziju napona, dakle ne okreće polaritet. Naravno, pošto sekundar pliva, vi možete očas posla da napravite inverzni napon, tako što ćete ovde da proglasite za masu, proglasite ovaj čvor za masu, a ovo će biti negativan napon odnosno na tu masu. Prema tome, galvansko razdvajanje vam je omogućilo da jedan isti flyback konvertor može da pravi i pozitivan i negativan napon, zavisi šta vi proglasite da je masa na sekundaru vašeg transformatora. Međutim, transformator ima novi stepen slobode koji je uneo i zato sam zaokružio benefits, a to je ovaj broj prenosni odnos N, baš. Ja sam rekao sledeću stvar. Pretpostavimo sada da imamo, nećemo ovako, nego ću malo da promenim celu priču, neće biti boost konvertor, nego ajde da napravimo buck konvertor. Zašto sam napisao boost? Zato što je tipična primjena takvih velikih napona u X-rayu, ako hoćete da snimate zube. Dakle, te X-ray cevi zahtevaju veliki napon i onda se pravi boost konvertor koji od nekog relativno malog napona podigne na jako puno. Dakle, neka bude buck konvertor koji sa nekih 1000 volti, koje obično nemamo, ali ćemo da kažemo da imamo, da pretpostavimo da imamo, jer mi to odgovara sada za račun, da spušta na 10 volti. Dakle, to će biti buck konvertor.
Dakle, ja sad imam jedan buck konvertor, uzet ću ovo parče table ovde, dakle, buck konvertor, koji spušta sa 1000 volti, sa 1 kilovolta, 1 kilovolt, na 10 volti. Ok, koliki je duty ratio za taj buck? 10 volti sa 1000 volti, volti, volt se skrate, 0,0 se skrate, to je jednako 1%. Dakle, to je jedva da vam je uključen tranzistor malo, jedno malo parčence periode, 1%. To, taman ga uključite, treba da ga gasite. Dakle, tu će prelazni proces da traje relativno dug deo perioda. To je već za efikasnost dovoljno loše, ali to je tema koja dolazi nakon. Međutim, što imamo još ovde što možemo da vidimo? Možemo da vidimo koliko nam je kod tog baka, koliki su nam elementi. I to prekidački. Ovde će biti V-in koji će da bude 1 kV. Čekaj, samo da napišem to. Dakle, 1 kV. Ovde će da dođe prekidač. Ovde će da dođe dioda. Ovde će da dođe nekakav kalem. Ovde će da dođe kondenzator. Kalem i kondenzator me neće interesovati. I ovde će doći i out. I neka bude taj i out, koliko je? Neka bude 10 W konvertor. 10 W. Dakle, dopunimo specifikaciju da bude 10 W, prema tome i out će da bude 1 A. Dakle, to je 10 V, 1 A. Evo ovde da napišemo 1 A. 10 W, to znači da je i out jednako 1 A. Ako je tu 1 A, small ripple aproksimacija mi kaže da će i ovde da bude 1 A. Ja namerno sada pišem oznake sa konkretnim vrednostima, kolika je struja, koliki je napon ovde u kolu, i ovde će da bude plus minus 10 volti. Ok, koliko je Vs maksimalno? Vs maksimalno je, pa, kada dioda vodi 1 kV. Koliko je Vd maksimalno? Inverzni napon na diodi, kada je dioda blokirana, kada vodi prekidač, je takođe 1 kV. Koliko je IS maksimalno? Za small ripple aproksimaciju, koja daje dosta optimističnu procenu, zato što se ne dodaje ripple, to je 1 A. Kada prekidač vodi, a dioda ne vodi, ceo 1 A struje kalem ide kroz prekidač. To će biti 1 A. Koliko je ID maksimalno? Opet isto toliko, 1 A. Dobro. Dakle, kod ovog baka, imate prilično zahtevne komponente. 1 A struje prekidača i struje diode, 1 kV napona na prekidača i diode. Ali kažemo ovako, Vs maksimalno puta IS maksimalno, što nema veze, nije fizički nešto, nije disipacija, zato što kad je IS maksimalno, Vs je oko nule. Kada je Vs veliko, tada je struja nula. Ali je mera veličine, neka mera koja vam kaže, koja vam na neki posredan način kaže koliko će da vas košta komponente i koliko će velika da bude. To će da bude isto što i VD maksimalno puta ID maksimalno. Ovo smatrate više kao ekonomski parametar, što je 1 kV ampere. Ok, to je to. No big deal. E sada imamo prenosni odnos ovde. Imamo novi stepen slobode. Ovo crveno je fuj rešenje koje naravno nećemo želiti da implementiramo. Hajde napravimo plavo rešenje koje ćemo želiti da implementiramo zato što će da bude jeftinije. Hajde vidimo sad šta se dobija ovde. Prvo, ne želim da imam duty ratio koji je 1%. Ako ste gledali kako izgleda 1% na vašem signal generatoru, to je jedan spajkić koji se jedva vidi. Šta više, mislim da ste za to morali da pređete iz square moda, iz square wave, u pulse mod, zato što square ima ograničenje za duty ratio, mislim, koje nešto reda 10% ili tako nešto. Dakle, 1% je vrlo nepopularan duty ratio da se radi sa njim, zato što su ivice, uključenja i isključenja, relativno veliki, onda postanu deo vremena tokom koga je prekidač uključen. I sad šta ću da uradim? Ja ću kažem ovako, ja sad imam prenos koji mi kaže da je V out, a to je 10 V, jednako ND sa 1 minus D puta V in, to je 1000 V. 1 kV. Volt i volt ću da skratim, ovo i ovo ću da skratim. Važi. Dakle, šta ja sad imam? Ja imam da je ND sa 1 minus D puta 100
tako, jednako 1. Super. Ja imam dve nepoznate i jednu jednačinu. Ja mogu jednu od nepoznatih da izmislim, da biram kako ja hoću. I to mi je razlika. Ovo nije ispitni zadatak koji mora... Ako imate ispitni zadatak, vi morate da date jednoznačne odgovore. Jer posle ćete da imate silnu muku sa pregledanjem zadataka. Jao, ja sam napisao, nisam napisao i tako dalje i tako dalje. Nemate šta da se raspravljate. Date ispitne zadatke koji imaju jednoznačne odgovore, srećan put, to je to. Međutim, real life nije to. Real life vas često tera da vi donosite zaključke i da vi birate između više mogućnosti. Dakle, ima više odgovora na postojeći problem. Jedan od odgovora koji je meni zgodan za računanje na tabli jeste da kažem da mi je duty ratio jednak jednoj polovini. To sam ja proglasio, dakle, to je moj ćef, dakle, to je moj izbor. Nisam morao, mogu sam da kažem jedna trećina, mogu sam da kažem dve trećine. Šta mi padne na pamet? Da li kažem, lakše mi je da računam sa jednom polovinom. I onda će mi n puta 100, zato što d je jedna polovina, onda je 1 minus d takođe jednako jedna polovina, jedna polovina s jednom polovinom je 1, dakle n puta 100 je jednako 1, odnosno n je jednako 0.01. Ovo je isto jedna poučna stvar, da vidite da prenosni odnos nije broj navojaka. Dakle, ovo 1 prema n znači da se broj navojaka ovde prema broju navojaka ovde odnosi kao 1 prema n. A ne znači da je ovde 1 navojak, a ovde n navojak. Dakle, n je 0.01. Ako ovde 10 navojaka, ovde će biti 1000 navojaka. Dakle, isti bi takav transformator bio ako sam ovde napisao 10, a ovde 1000. Ok? To je to. Važno. Dakle, imam da je duty ratio 1/2 i da je n jednako 1%. Važno. I evo sad imam ovde dijagram. I ja ću da napišem konkretne podatke. VLM, koliko je VIN? 1000 volti. Koliko je minus VOUT kroz N? Minus VOUT kroz N je minus 10 volti sa 1/100. Dakle, to je minus 1000 volti. Minus 1000 volti. Ok? Pogledajte. Duty ratio je 1/2. Koliko sam se punio, toliko se prazni, sve u redu. E sad, ovako. Koliko je ILM? ILM, struja magnetizacione induktivnosti, struja magnetizacione induktivnosti, da li će mi ona biti sad u ovom trenutku važna? Pa, bit će mi važna. Dakle, 1 minus D, koliko je to? 1 minus D je 1/2. 1 kroz 1/2 je 2 puta. 2 puta 1/100. To je 0.02 i out. Što je jednako, a ovo i out je 1 amper. To je 20 miliampera. Pazite ovo, odjednom, ogroman napon na primarnoj strani, 1000 volti, bit će i 2000 volti, ali imate struju magnetizacione induktivnosti koja je bednih 20 miliampera. Nešto što je prilično neočekivano. Dakle, samo 20 miliampera. Dakle, koliko je ovde ILM? 20 miliampera. Dakle, uočite šta imate u plavom slučaju. U plavom slučaju imate da je VS maksimalno. To nisam izveo, ali da je IS maksimalno. Je 20 miliampera. Koliko je VS maksimalno? Evo ga VS. VIN 1000 volti plus VOUT 10 volti sa 0.01. Ovde je 2000 volti. Dakle, ovde imate prilično velik napon. Ok? To je to. Prema tome ja sad imam da mi je VS maksimalno puta IS maksimalno u plavom slučaju jednako. 2000 volti puta 20 miliampera. A 2000 volti je 2 kilovolta. Dakle, 2 kilovolta. 2 kilovolta puta 20, 2 puta 20 je 40. Kilo puta mili nije ništa, dakle 10 na treći puta 10 na minus treći, 40 volt ampera. Sad vas pitam, da li je 40 volt ampera ozbiljno manje od 1000? Jeste. Dakle, pogledajte, ovde je 40 volt ampera, a ovde smo imali prethodno, u prethodnom rešenju 1 kilo volt ampera. Dakle, vama treba tranzistor, prekidač, za veliki napon, ali za malu struju. A
U prethodnom rešenju vam je bio potreban prekidač i za veliki napon i za veliku struju. I to je razlika. Hajde vidimo šta se događa sa diodom. Sa diodom, napon na diodi je Vout, to je 10 V, plus N puta Vin. N je 1/100, jel tako, puta 1000 V, to je 10. Dakle, 1% od 1000 V je 10 V, 10 plus 10 je 20 V. Aha. To znači da mi je VD maksimalno jednako 20 V. A koliko je ID maksimalno, gde je ID, evo ga ovde, 1 kroz N puta ILM. ILM je 20 mA, pa ga pomnožimo sa 100, to je 2000 mA, to je 2 ampere. Ovde mi je 2 ampere. Uočite šta vam čini N. N vam čini da 20 mA izgleda ovako, a da 2 ampere izgleda ovako. To je kad crtate out of scale. Ali odmah da vam kažem, ja in scale ne bih mogao ni da nacrtam, jer ovo je 2 ampera, a ovo je 1% od toga. Dakle, ako bi ovo nacrtao 10 cm, ovo bi bio koliko? 1 mm. Ok? Got the point? Dakle, nema šanse. Dakle, i imam da je ID maksimalno jednako, evo ga, gde je ID maksimalno? 2 ampera. Prema tome, VD maksimalno puta ID maksimalno je jednako 2 ampera puta 20 V, to je opet 40 V. Dakle, kada poredite 40 V, dakle, ideja je bila da napravimo poređenje, je u odnosu na 1000 V nekih 25 puta manje. Dakle, to je... I uvek kada imate veliki conversion ratio, veliku razliku između ulaznog napona i izlaznog napona, vi koristite transformator. Jer vam transformator daje dodatni stepen slobode koji omogućava da raspakujete vaš sistem na visokonaponsku stranu i na niskonaponsku stranu. Isto ste mogli da uradite i na suprotan način, da ovde bude neki relativno nizak napon, na primer 400 V, a ovde da bude relativno visok napon, na primer 10 kV. Tu naravno počinju radosti, jer kad morate raditi s 10 kV, to je priča za sebe, šta se tu sve događa i kakve sve efekte imate s izolacijom, ne možete baš da izolujete tek tako, baš je onako neprijatan posao. U svakom slučaju, vama dodatni stepen slobode omogućava da sa umerenijom zonom promene duty ratio-a postignete konverziju i da razdvojite komponente na one koje se bave visokim naponima i malim strujama i komponente koje se bave malim naponima i velikim strujama. To je to. I videli ste kakav je rezultat. Rezultat je da ste u tom fiktivnom parametru koji je proizvod maksimalne struje na diodi i maksimalnog napona na diodi, kao i proizvod maksimalnog napona na prekidaču i maksimalne struje prekidača, dobili uštedu od 25 puta. To je velika i značajna razlika koja favorizuje primjenu flyback konvertora. Naravno, postoji još jedan konvertor koji je na ovu foru koju ja neću predavati, zove se Watkins-Johnson. Watkins-Johnson konvertor možete da uzmete da pogledate, on vam je tekst tipsarska varijanta. On vam je za pravljanje velikih conversion ratios, ali da ne koristite galvansku izolaciju, nego da koristite u samom konvertoru transformator. No big deal. Šta bi to bilo? Ako hoćete da povećavate napon, vi kažete, aha, dobro, super, baš to lepo, ali ću da uzmem da popnem ovaj konvertor na ovaj konvertor, ovaj sekundar na ovaj primar, otprilike. I onda ako ovde napravim 1 kV, a ovde sam napravio, ne znam, ovde imam 100 V, onda kad popnem jedno na drugo, dobit ću 1100 V. Ne dobija se puno, ali se nešto dobija. Ne nalazi se taj Watkins-Johnson mnogo po knjigama, međutim, taj konverter je Bob Erickson beskreno volao da daje na ispitima, zato što je malo egzotičan, pa se onda vidi da li student može da se snađe i da razume šta se događa u određenom električnom kolu. Ok. Ovo je bio small ripple approximation. Small ripple approximation je podrazumevao continuous conduction mode. Nikako niste mogli da dođete do discontinuous conduction mode. Naravno, discontinuous conduction mode će postojati kod flyback konvertora kao što kod svih konvertora koji su square wave, kao što su do sada svi obrađeni konvertori, on postoji. Da bismo analizirali
discontinuous conduction mod, moramo da napravimo realističniji model konvertora, a to će biti small ripple, linear ripple approximation. Dakle, moja sledeća tema, što uvidom u vreme će da bude na sledećem času, će biti linear ripple approximation, što će podrazumevati konstantan napon na kondenzatoru, što je uvek razumna pretpostavka, jer kondenzator birate tako da napon izlazu bude konstantan, ali će struja magnetizacione induktivnosti, koja uz to ne postoji, imati ripple. I to je naša sledeća tema. Dobra vest za vas je da je to poslednji discontinuous conduction mod koji ćemo raditi. Dakle, posle ovog discontinuous conduction moda sve ćemo podrazumevati da je u continuous conduction modu i nećemo se više baviti jednačinama discontinuous conduction moda. Sve mi se čini da je potpuno besmisleno da 4 minuta ili 5 minuta pred kraj počinjem da vam crtam linear ripple approximation, a osim toga probio sam termin nebrojeno puta, tako da sada prekidam ovde. Vi recite da li vam je ovaj zvuk prihvatljiv.